su moja! Evo nas! U još jednoj epizodi Amnesia The Dark Descent Custom Story. Danas igramo, čekaj sam da nađem. Danas igramo, čekaj, evo ti ima tako malo, ja ne znam šta. Evo ti, čekaj da setim šta sam ja ono skinuo. Nightmares of the PewDiePie's house, no, PewDiePie's house, ne. Sealed Shadows, Shadows, ja mislim Shadows. Imaš Shadows. E, jeste, just a brief description. Bravo, bravo, bravo. Ajde, start. Da, htio sam da pozdravim u ovom klipu. Pretili su mi nožem drugarice iz razreda. Znači, rekli su ovako. Nisu rekli one ovako, ja kažem ovako. Hoću da pozdravim Ivanu iz razreda i Nenu iz razreda. I moju dragu Lauru koja je bila jako dobra i podelila moje klipove. Mua, za vas. Ovo mi se sviđa. Lantern. Picked up lantern. Ajde da vidimo, a tu su samo neki papiri. Ajde idemo dalje, ajde fioka, otvori se fioka, ajde. Zdravo, majmune, ajde ti pospim malo, čao. Tell them I was... Nešto mi miš bagira. Bagira, znači ne boguje, nego bagira. Otkud mi ulja odmah? Aha, imam. Tell them I was happy. Ajde. I do not need Tinderbox. Ajde, otvori se 1, 2, 3. O, evo ga Isus. Ti ideš sa nama. O, čakaj, ti gledaš tamo. A, stoj tu. Dobre, nema ništa, znaš, ajmo Isuse. Ajmo, idemo dalje. Čak, stoj tu. Šta je ovo? Moram naći ključ. Moram naći ključ, sad da ga ne nađem, proći me Isusovska volja. Ajde, traži Isuse. Šta ti misliš, Isuse, da bi mogao biti ključ? O bože, iskopat će mi oko. Ha, zavisli, on iskopa mi oko kao. Oho. Moj oko! Aha? Ovo mi se sviđa. Ajde uci! Ruk! Tell them I was happy. Mislim, stvarno mi se sviđa ovo. Šta bi tu moglo biti ispred? Nebitno, ajmo. Odjednom je muzika prestala i počela neka epoha naroda. Ne znam zašto, ali je počela. Ajmo. Idemo. Ti gledaš tamo. Ja ne znam. Fuck! Jesus Lord! A te jebalo sve! Si normalan! Mrš! Stoj tu. Jebate, nema je život na spas. There was nothing to say, pičke, ma mrš! Ne može! O, eno ga, uljac! Kak dojde uljac? Čaks. Ujebot tebe, ovo je bio pošteni čovek. Voleo i poštovao Isuse. Tell them I was happy. Opala. To. Uspio sam. Idemo. Uljana mast. Đerida! Alo, komšija. Komšija šta me neće i tamo. A garan ću morati jer ovo zaključa. Evo vidi nije. Zatvorio komšija ne uđe. Tell them I was happy. Evo ga, Holy Grail. Sveti Graal. Pronađen je napokon od strane mene. Evo ga, to samo. Jesus fucking Christ! Mrš! Te jebalo sve. Hajmo dalje. Tu nema ništa pametno. Alo, komšija. Alo. Jebot, ja sam toliko derev da će mi stvarno komšija preko puta čuti.
Ne volim ova stepenicka ovako. Mrš! Evo ti me šulješ iza leđa. Evo šulješ iza leđa. Moram poključati te jebalo sve. Idemo. Tepih uzdrav. Šta ima? Alo, komšija. Alo, komšija. Alo. Alo. Komšija. Alo. FUCK! A te jebalo sve tiš mene zajebavat. Mrš. Mrš. Komšiji se baš ne sviđa što mu upadam u kuću. Ne može! Ne može! Ne može. O, evo ga, uljac. Ćao. Ovo je raspeće Isusovo. Ako niste znali šta je ovo, krenite u školu. Pomaz Bog. Tell them I was happy. Jel neko razvalio ovo aj malo komšije lakše jebate. Ako ne znaš čuvat svoje, kako čuvat tuđe. A mater mu jebam. Ne može tako. Ne može. Ne može. Idemo jebat mu mater. Ne može. Ne može. Alo. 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 Šta radiš tu? Šta radiš koji kurac? Pa šta radiš tu? Pa na što se ovo liči? Pa gledaj ovo. Na šta ovo liči? Na šta ovo liči? To što te pitam? Na šta? Čekaj, mora sad lep da naslažemo. Ti slučajno ne pobesnio s sikirom i dođeš tu, razvališ. Ne, može tako. Sada nisi u Urmanu komšije. Nisi, dobro je. Kakava slika još mi sumnjiva. Evo mater komšije. Ne može tako, ne može tako, ne može! Otvorit ću ja se malo za... Ne, mogu ni otvoriti. Ne može, ćao. Stoj tu. Hajde! Dajde sebi uljac. Komšija, nemoj, komšija! Komšija, samo šalim, znaš komšija. Fuck! Nemoj komšija, neću ti dira komšija! Nemoj komšija, znaš komšija, ja tebe volim, ja poštujem komšije svoje, ja poštujem! Komšija. Ajde komšija, idi. Znaš, ja tebe ne idem, ne? Alo. Ajde idi, komšija. Sad kad sam sam sebe izjebao. Kad nisam mogao zatvori, stavio sam ono tamo, on to preskočio i sad ne može izaći. Sad ne može izići. A bahara mu dica moja. Jebam u mater, zaboravio sam gleda koliko. Au, pičku maminu. Alo. Aržika. On. Alo. Alo, majmune. Ne trči mi se u pičku materu, evo li kad me vijaju. Može ovdje. Alo, komšija. Alo, majmuna, beži u pičku maminu. Evo mater. Čak sad ću ovo smanjit. Znači, ne čujem mater im jebem. Dobro, bolje da izađem. Alo, komšija. Komšija? Alo. Alo. A zanjat komšija, pa znači ne može tako. Pa ne može tako. Ne može. Čekaj, setim gdje su na vrata. Ideš tamo? Čekaj sam šta je ovo? Storage. Majmune. Beži! Neću te! Komšija, neću te, komšija! Fuck! Komšija, pičku maminu, komšija! Beži u pičku maminu! Beži, komšija, jebate! Beži u pičku maminu! Beži!
Everybody dance now! Tell them I was happy. A dobro, zadnje, pa ne može tako. Ne može! Šta ovo kaže? Ne može, ali ne. Ne volim ove govna ovako, kad mi se pičku maminu. Alo? Ajde, ne volim kad mi se ovako mračite. Alo? Komšija? Alo? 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 Komšija, alo? Ajmo me zabavat. Lepo te pitam si kući. Ja hoću na kafu, ti me ne zajebavaš. A tu mi treba pajser. Alo, komšija? Op, ček se. Šta popet ovdje, tu mi ne možeš. E, maturi, aj ti zlatni mali govno, pičku maminu, dođi sa mnom. Ješ, sa mnom je te jebalo sve. Alo, komšo, alo. Alo, aj tamo. A te jebalo sve. Ne vidim ništa. Ovdje si maturi! E, čekaj, Pigo, maturi. Cap. Pa dobro. A slušaj sad kad ja pitam. Čekaj, stani samo malo. Hajde ti meni kaži da ja tu sad, di ja triba. A mamu ti jebem. Majku ti jebem. Majku ti božiju. Pa dobro, čekaj sad. Tu je bilo neko vrato. Bilo samo jedna vrata, samo jedna. Dobro, znači, aj sad vidimo. Ajde, deco, recite mi da treba, šta treba. O, vidi ti to. Pa šta, koji kurac? Što otvoriti ili nećeš? Pa dobro, majku mu božiju. Pa hajde, hoćeš li se otvoriti ili nećeš? Ajde, brže to malo. Ajde. A ti jebalo sve. No, ili left, ili bar, ili baba. Evo, pogledat ću malo ovdje da li ima nešto. Ja ću završiti, pošto ja više nemam vremena, znaš. Opala, da se vidi svetlo dana. I svetlo sunca. O, eto si. A tako, pičku maminu. Što mene zebati. Opala, opa, Đurđo. Ajmo, idemo. Dobre, komšije, ne možeš tako glasno ženu trpat. Alo? Fuck! Koji kurac? Ovo je bug! A ti jebalo sve pa dođeš, koji kurac? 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 Čekaj. A, pičku maminu. Ja možeš ni na noge stati. Moraš. Ne može. Eto ga. Tako, deca moja. Vidimo se, deca, u sljedećem klipu. Sljedeći klip dolazi, ne znam kada, ali sada odredili smo datume. Dane, tačno ko kada stavlja klipove. Tako da jedno ćete vidjeti mene, jedno ćete vidjeti Kukoslava. I onda, deco, to je to za ovaj klip. Vidimo se, nadam se da se svidjelo, nadam se da jeste. Šta još da vam kažem? Nadam se da vam se svidjelo. Ako jeste, lajkujte, šerujte. Znači, šerujte te jebene klipove, mater mu jebem. Podelite klipove sa drugarima. Znači, podelite! Znaš što znači podeli? Ako ne znaš, stavi na srpski YouTube. I onda lepo podeliš se drugarima na Facebooku i ostalim glupostima i Bog vas blagoslovi ako to uradite, tako neopušteno. Ovako će biti bolje, ako kada nas bude više, tako će biti puno bolje. I to je to, i znači ja mislim da je to, to je to. Znači šerujte, lajkujte i subscribeujte, komentarište, slobodno šta god da vam se ne sviđa, opušteno sve slobodno možete komentarisati ili šta god da vam se sviđa. Komentarište, napišite slobodno komentar i to je to što sam htio da kažem. Zdravo!